Posle stimulacije, koji je jedan jako bitan moment u celom tom procesu vantelesne oplodnje, jer je jako bitno odrediti dozu u odnosu na godine, u odnosu na rezervu jajnika, u odnosu na broj folikula, u odnosu na taj anti-Millerov hormon. Aspiracija je sledeći korak. Jajna ćelija je 0,1 mm i mi ne možemo da je vidimo na ultrazvuku, ali mi pratimo indirektno razvoj i sazrevanje jajne ćelije kroz rast tih folikula. I kad imamo najmanje 2 ili 3 folikula koji su 18 mm ili više, možemo da završimo stimulaciju. Pošto je jajna ćelija zalepljena za zid tog folikula, to je kao kad imamo jedan balon i sad na zidu tog balona jajna ćelija je zalepljena i mi sad ako aspiriramo taj balon, mi ćemo da izvučemo vazduh ili ako je voda u njemu, ali nećemo da izvučemo jajnu ćeliju. Zato žene koje su u tom procesu vantelesne oplodnje dobiju tu poslednju injekciju, neke zovu stop injekcija, to je u stvari humani hormonski gonadotropin, jedan hormon koji dovodi do toga da se jajna ćelija oslobodi od zida folikula i da pliva u toj tečnosti, da pliva u toj cisti. I onda jednom tankom iglom uđemo u taj folikul, aspirišemo tečnost i sa tečnošću izađe jajna ćelija. Sama aspiracija jajnih ćelija može da se radi u opštoj anesteziji, znači sa jednim kratkotrajnim spavanjem, i može da se radi u lokalnoj anesteziji. To sve zavisi od klinike do klinike, od zemlje do zemlje. I jedna i druga metoda funkcionišu. Zavisi koliko ima folikula, sad ako imate 2 ili 3 folikula, to može da se uradi vrlo lako u lokalnoj anesteziji, čak i bez anestezije. Danas na tržištu imate jako dobre te igle koje su atraumatske i to isto može da funkcioniše jako dobro bez anestezije. Ali kažem, to je sve stvar dogovora i pacijenta i lekara i zavisi od klinike do klinike. Oporavak posle aspiracije je dosta brz. Većina žena ima bolove i mogu da uzimaju bez bojazni da uzimaju paracetamol, 2 tablete, to je 1 gram, 3-4 puta dnevno, i to se uglavnom dobro, ima dobar efekat, može da se kombinuje sa brufenom, diklofenakom i još nekim lekom. I ako nije došlo do hiperstimulacije jajnika, koja je jedna komplikacija vantelesne oplodnje, ti bolovi prođu posle nekoliko dana i to ne ostavlja nikakve posledice.